Dobar dan svima i dobrodošli na današnje predavanje pod nazivom Odbrana. Moje ime je Lara Grginčević i vodit ću vas kroz program događaja. Cilj ovog predavanja jeste da se studenti pravnog fakulteta i mladi pravnici generalno odbrane od neznanja, tako što će advokaturi učiti od najboljih. Na taj način bih želela da najavim predavača, advokata Tomofilu i advokata Gorana Petronijevića. Nakon izlaganja predavača imat ćete priliku da postavite pitanja, a potom sledi dodala zahvalnica. Događaj ne bi bio moguć bez organizatora, a to su Evropsko udruženje studenta prava i Kongresni edukativni centar. Predavanju su doprinos takođe dali Kulturni centar grada Novog Sada i Centar za međunarodnu javnu politiku. A sada ću reč prepustiti Teodori Jovanović, predsjednici Evropskog udruženja studenta prava. Poštovani gosti, dobrodošli. Najpre želim da se zahvalim što ste došli u ovolikom broju i veliko hvala gospodine Fila i gospodine Petroniljeviću što ste se odazvali našem pozivu i hvala na privilegiji da učimo najboljih. ELSA je Evropsko udruženje studenta prava koja okuplja studente prava kao i mlade pravnike. Naše sedište je na Pravnom fakultetu u Novom Sadu, državnom Pravnom fakultetu, na što smo posebno ponosni i ovim primjerom skrećemo pažnju i na važnost van nastavnog obrazovanja. Svakako da je formalno obrazovanje ključno i neophodno, ali van nastavno nam pomaže da se izgradimo u karijeri, da izgradimo sebe kao mlade ljudi i uopšte kao ličnosti. Zahvaljujem se našim partnerima u organizovanju događaja. To su Kulturni centar Novog Sada, to su i novosadski portali kao što je Nas danas, kao što je portal 021. I posebno želim da se zahvalim Centru za međunarodnu javnu politiku. Hvala što ste ovde. Ovde su njihovi predstavnici na čelu sa Aleksandrom Klarićem i sa izvršnim direktorom Mišelom Zubenicom. Centar za međunarodnu javnu politiku stvara bazu mladih perspektivnih obrazovanih ljudi, pokretača promjena i ljudi koji imaju izrazito kritičko razmišljanje. Ovom prilikom želim i da napomenem da je ovo već treća godina kako organizuju humanitarnu posetu Kosovu i Metohiji, odnosno naši deci koji su u srpskim enklavama. Zato vas molim da se pridružite humanitarnoj akciji. Humanitarna kutija će se nalaziti na ulazu, odnosno izlazu iz sale i onoliko koliko ste u mogućnosti da doprinesete i da pomognemo našim mališanima sa Kosova i Metohije. Dodala bih još samo da je govor u dometu znanja, a slušanje povlastica mudrosti. Zato pažljivo slušajte i budite slobodni na kraju da postavljate pitanja, jer se tako najbolje uči. Hvala. Sada će nam se obratiti Dejan Škobić, direktor i osnivač Kongresnog edukativnog centra. Pozdrav svima, dobrodošli na današnju tribinu. Pre svega, želeo bih da se zahvalim našim advokatima koji su izdvojili svoje vreme i pored velikih obaveza da dođu i ovde sa vama podele svoja znanja i iskustva koja su imali u prošlosti. Mi želimo da učimo od najboljih. Zato smo pozvali najbolje među nama i zato bih vas zamolio da s jednim velikim aplauzom zahvalimo gospodinu Goranu Petronijeviću i Tomi Fili što su danas došli da podele znanje i iskustva sa nama. Drago mi je da ovde vidim među nama mnogi advokate, profesore i sudije i želeo bih da iskoristim ovu priliku da pozdravim jednog sudiju koja ne voli da se naziva sutkinja, ja ću je zato nazvati sudija, iako je u ženskom rodu, koja je inače predavač našim pripremama za polaganje pravosudnog ispita, čija se predavanja slušaju tako pažljivo da naši polaznici zaboravljaju i da jedu i da popiju kafu. Molim vas da iskoristimo ovu priliku, da joj se zahvalimo na taj način što sarađuje sa nama i što je divan predavač, isto tako jednim velikim aplauzom. Reč je o Ivani Josipović, sudiji Višeg suda u Novom Sadu. Hvala je.
Kongresni edukativni centar se bavi edukacijama koje su namenjene pravnicima i preduzetnicima. Naime, mi se bavimo kako pripremama za pravosudni ispit, tako i drugim edukacijama koje su namenjene našim kolegama pravnicima. U budućnosti planiramo da organizujemo i obuku za medijatore, a takođe u planu i veliki kongres mladih pravnika. Pozivam vas da pratite naš rad kako biste bili u toku sa svim onim što mi organizujemo. Hvala vam. Svi znamo da je advokatura neophodna za pravilno funkcionisanje pravosudnog sistema. Jedna od najatraktivnijih oblasti jeste krivično pravo, ali ova oblast istovremeno veoma izazovna i praćena brojnim etičkim pitanjima. Zato naš prvi predavač kaže da nikada ne brani delo, nego čoveka. Renome advokatske kancelarije Fila izgrađen je na oko 90% uspešnih odbrana. Koliko na sudu mogu pomoći priprema i domišljenost, reći će nam advokat Toma Fila. Drago mi je što ste u ovom broju, da vam se zahvalim. Zadovoljstvo i ovim godinama da možete još nešto da izgovorite, a da neko to smatra korisno. Kada je reč o advokaturi, svi smo mi na početku čitali Voltera koji je rekao da bi najviše voleo da je advokat, jer je to najlepša profesija na svetu. Pošto čovjek godinama ima tu odbranu da zaboravlja loše stvari, a pamti samo dobre, onda ja danas, posle 60 godina, nema baš toliko, a tu je negde, bavljanje tom profesijom, mogu da kažem da jeste tako, da je najlepše biti advokat. Međutim, stvari počinju da bivaju nezgodne kad uđete u sud. A prvo, kad se sretnete s policijom. I kad se sretnete sa predrasudom, koje otprilike smatraju, a govorimo o braniocima, nema toliko predrasuda kada se radi o građanskom delu i sada o korporativnom pravu, što je sad u zadnje vreme. Veoma unosno i pametno. Znate, biti krivičar, a to sam celog života bio, to je, nije doktor ni za levu nozdrvu, to je za parče nozdrve u svetu prava. Mnogo je šire civil i sve ono što se radi. Ali ovo je najatraktivnije. Najviše se pamte ljudi. O nama se čita krivičarima teško, ovima drugim. Put slave, znači, traži krivice. A onda dolazite do onog stava društva gde vam smatraju da je optuženi i branilac, to je tu negde, kao ono kad su se Crnogorci prestrajavali. Pa ne viću jedan prvi drugi, nego prvi ja do njega. Da. E tako smo mi advokati, kriminalac i ja do njega. Da. Međutim, to valjda stvara. Bar je kod mene stvaralo ono što kod nas je u Srbiji najbitnije inat. Da inat, da pokažeš da nije tako. A da opet budeš dovoljno lukav da te niko ne opominje ili ne kažnjava. Ovde u drugom redu sedi jedini sudija, sada advokat, koji je mene kaznio u svojih 50 godina karijere. To je ovoga Žarko tamo i smeje se, jer mu je to valjda bilo najveće zadovoljstvo. Setio sam se, nije, on je veliki advokat i odličan krivičar, ali sve jedno, teo sam da kažem, bio je sudija višeg suda u okružnog suda u Novom Sadu. Znači, od početka dolazite do otpora. Kod otpora morate biti lukav. Nekoliko stvari postoje ako želite da budete dobar krivičar i uspešan advokat. Prvo, morate imati all-around znanje.
Da biste imali to znanje, od početka morate da čitate. Mnogo da čitate. Beletristika i naročito ozbiljni romani. Zato što iz toga naučite kako se piše. Onda posle toga uzmete retoriku od Nušića i dalje retorike, tada ćete naučiti da naučite kako da govorite. A onda imate dve pomoćne nauke. To su novinari i pozorište. Kod novinara naučit ćete kako da iščeprkate informaciju. Ne uvek dokazan, ali obično tačno. I da to zadržite kod sebe i da je plasirate kad bude potrebno. Zašto je to važno? Zato što ako ste u sudnici najneobrazovaniji i najneinformisaniji, onda bolje taj da se brani sam sa sobom. Sam sebe da brani, nego da takav advokat uđe u sud. Imate dobar deo u govoru. Zapamtite, niko živ nije uspeo da nečije čiju pažnje zadrži duže od 15 do 20 minuta. Onda morate da napravite rekostupnicu. Ispričate anegdotu ili nešto slično. Ja sam advokat i ja sam cincarskog porekla. I najviše sam voleo da tada ispričam ili o advokatima, ili o cincerima još više, jer bi trebalo ja da se ljutim, a ne ljutim se. Znate, na primer, poslednji vic koji sam čuo o cincerima, a čujem ih iz Makedonije redovno, kako Makedonac priređuje švedski sto kad zove goste na ručak. Tako što sa ženom okrene astal naopako, pa na one četiri noge stavi, pa šta stane. Da. Eto, vidite kako to izgleda, da malo relaksirate atmosferu. Što se advokata tiče, imate knjige napisane o vicevima o advokatima. Jedan je od najboljih, od Majda od najboljih, priča o vampirima i advokatima. Izvede otac vampir, sina vampira u park da malo mezne. I tako krenu od jednog do drugog. I kaže otac, dobro, nemoj toliko, sad ćemo na drugoga, pa na trećega, pa na četvrtog. Pita ga sin, dobro bre tata, što bre menjamo ljude, što ne ići samo iz jednog svu krv. Sine, kaže, mi smo samo vampiri, nismo advokati. Tako da uvek morate imati neku priču. Na prvom suđenju u Hagu, nestala je jedna dostavnica i nije bilo jasno ko je. Ja sam bio predsjednik advokatske komore Srbije i imali su disciplinski postupak protiv nekog Cveleta advokata koji je propustio rok za žalbu. I onda je došao u pisarnicu i tražio da vidi predmet jer on ne veruje da je propustio. Neoprezna ova mu je dala da vidi predmet. On je zgrabio dostavnicu i progutao. I tako je dokaz nestao. I ja to ispričam sudu, kaže, šta ste uradili? Pa rekao sam ovako, mi imamo alternativa A, da ga ubijemo i u obdukciji da mu izvadimo papir, ili da se nasmeje. I onda su oni shvatili da je to tako. Bilo je vrlo nezgodno jedno svedočenje, pa sam našto uradio. Inače, tog sudiju zna i žar. Umro je. Kasezi. I ovaj. Znači, morate imati i šarm. Zamislite sud kao lepu devojku koja je sud varati. Ako ste žensko, a dobro, malo manje, ali prvo malo ima sudija muški, a drugo malo ima lepi. Tako da će teže da vam to ide, ali nama je lakše da zamislim. Evo jednog iz Beograda, koji se zaljubio u sudi iz Novog Sada. Nije naš u Beogradu. I to
to je sve ono što čini taj posao lep. Postoji jedna, u stvari, najgora priča. Je tu su dve stvari, moram da vam istaknem, kojih se užasno morate paziti. Jedno su emocije. Zato sam govorio da treba ići u pozorište. Gledajte glumce, gledajte redite. I vidjet ćete da nikad po vašem izrazu i po vašem licu ne sme da se vidi šta mislite. Glumci su odlični, igraju tuđi tekst, pojma nemaju o čemu radi, ali je odvrgao to što treba, neko dobije nagradu, neko ne dobije, ali u svakom slučaju po licu mu se ne vidi. Kod njih se ne vidi jer nema šta ni da se vidi, a kod nas bi se videla emocija i to je ono što ne valja. Mnogo puta vidjet ćete u karijeri i nama je muka od onih koje brani. Da vam ne govorimo o pedofilima, silovateljima i tako dalje. Muka je i tužiocu i sudi i nam, a vi mora da ga brani. I onda kada ga branite, ipak ne sme to da se vidi kod vas. Ali najgore od svega je politika. Mi smo prisutni danas, a i to ne traje danas, od kad znam za sebe, od komunizma pa preko do ovoga sada, svi političari. To je neko pravilo bez izuzetaka. Da žele da se mešaju u pravosuđe i da presude procenjuju prema njegovom ukusu. Ako je ovaj osuđen, a njemu tako odgovara, žive od sud. Ako bude oslobođen, a njemu ne odgovara, sud je korumpiran u nekoj boji prethodne vlasti, crven, žut, zelen, ne znam nijekak. I to je vrlo opasno. Jer ja, dozvolite da sam sebe citiram, ja sam milion puta rekao, kad god uđe politika kroz vrata, pravda izlazi kroz prozor. Nema pravde više. A mi smo učeni, i to još iz srednjeg veka, pravilo, Bog na nebu, sud na zemlji. Ako sud nema autoritet, nemamo ga ni mi. Ne možemo ga imati. Sud je osnova pravosudnog sistema. Jer ako je sud bez ugleda, kakav ugled imaju tužioci i mi koji smo prvi ja do njega. Zato je to jako važno. Ja sam protiv toga da se vi i politički izjašnjavate, da budete ikada u partiji dok se ne povučete. Ja sam po ubeđenju bio socijaldemokrata uvek. To mi je bio i otac. On je doduše robio u tri države. Ja nisam ni u jednoj i taj deo mi je falio u autobiografiji. Ima vremena, ne verujem, ali ako drže i ovakve u zatvorima, onda je to poslednje vremena. Tako da to nije, pa sad sam ušao u politiku. Zašto mislim da advokati moraju biti centar i levo? Ne možete ako gledate ljudi, ako budete suočeni sa nepravdom, koji ćete uglavnom, od koje ćete se braniti. Ne možete biti desni. Ne možete zagovarati nepravdu. Da mali broj ljudi vlada nad velikim brojem ljudi, da budu ljudi siromašni, da budu nezadovoljni, da budu nepismeni. Nažalost, ako mi gledamo, mi negde imamo 500.000 gladnih, oko isto toliko, ne znam koliko, oko 60% polupismenih, to su ovi koji su završili osmoljetku, a više nije pročitao ni tramvajsku kartu. Zato mislim da morate biti na orijentaciji socijaldemokratije. Dakle, ja sam socijalista, ne kažem da budete socijalisti, voleo bih, ali ne morate to da budete, to je suviše levo. Ali možda socijaldemokratija predstavlja osnov za razmišljanje. Ne da budete
da se aktivno bavite politikom. Nego jer ako tako naučite da mislite, lako ćete shvatiti i dobre i loše, i sirotinju i bogate. Jer nije novac osnova advokature. Od novca se živi, mi moramo da živimo. Ali novac ako vas povede, politika ako vas povede, nećete daleko stići. Makar i se i obogati. Jer bogatstvo jednog advokata nije samo u novcu. Morate imati ugled. A gde treba da imate ugled? Ne samo u čaršiji, nego i u sudu, i u tužilaštvu. Znate, ispričat ću vam detalj, a da ne shvatite kao da se hvala. U ono ranije iz pisarnice često puta sudije uzmu po 3-4 predmeta da bi se pripremili za suđenje. Pa onda kad odete vi u pisarnicu, ne nađete predmet. Kaže, kod sudije. Odete kod sudije u kabinet, on sudi. Ja uđem unutra, u sudnicu, sednem i čekam. On pita, kolega, što ste došli? Pa rekao, ja bih teo taj predmet. Evo vam ključevi predmeti u kabinetu. Znate koliko to treba? Da toliko da vam veruje. A mogu da uzmem ovaj dostavnicu pa da je Goran pojede. Ja ipak matricu. To je dokaz da imate ugled. I ugled konačno i u svuda. Jer kada vas štampa treba da prozove, mediji su jako dobri i jako loši po advokaturi. Morate imati dobre odnose sa njim. Ne koruptivne, nego dobre odnose. Nemojte, ne mogu danas da se javim, javi se za preksutra. Nisi ti predsednik Republike. Pa je tako teško da se cigne do tebe. Kaži, ne mogu, hoću, neću i tako dalje. Znate, jednom su u NIN-u objavili Tome File broj telefona, nikad ga nije promenio i uvek je dostupan. Ja vam govorim na svom primeru, ne zato što sam ja neko savršenstvo, nego zato što mislim, to je rezultat dugog razmišljenja, da je to način na koji se stiče ugled. Zašto bi vas neko slušao? Zašto bi vam neko verovao? 2014. godine sam rešio da ne idem više u sud. Hag mi se popeo na vrat. To ne znam što stići. Na glavu. Otišao sam 96. godine na 3 meseca, kako sam se dogovorio s državom, jer je država tražila da idu poznati advokati, da ne idu oni koji su nepoznati, a ja nisam, verujte, iz vrlo komfortnih razloga. Ja sam branio ubistva, branio sam negde oko 1000 ubistava, to mi je bila konstantna. Nije ni doktor za levu nozdru, nego ni za parče nozdru. Po celoj Jugoslaviji ne postoji okružni sud u kome nisam branio. To su stvari koje sam naučio i dobro su plaćene. Otišao sam na 3 meseca, 96. godine. Vratio sam se 2014. 3 režima su se promenili, svi su tražili da idem. Jer ja jedino mogu da vodim računa o tome, ja imam pristup dokumentima i tako dalje. Šešelj me optužio da možda i radim za njih. Sve dotle, do hvala Bogu, da se prekrsti me, caj sud nije kasnije. Tako da sam bio jedini advokat kod obavezno Đorka naučili da me kasnije. I kažem sam, jer sam rekao da taj sud služi za vređanje Srbije, za omalovažavanje Srba. Ne znam koji sam izraz upotrebio, setit ću se. I onda su me kaznili. Tad im je Šešelj rekao, da sad vidim kad te nisu kaznili, ne radiš za lovu. Tamo. Zarađivao sam 5 puta više ovo. Koji dobro je. Ovo je sam napravio jedan mali iskorak, zato što ću iskoristiti još neko vreme da vam kažem suđenja i kako to treba. Nekada, ako budete dobro obrazom i ako dobro budete pratili, budete u svuda in,
onda možete biti kritičan. Morate znati i modu i ko peva. Ja doduše ne mogu da vam kažem kako peva, jer kad je Bog delio sluh, ja nisam bio u podrumu, nego u suteru, još niže nego. Tako da, nažalost, ali sam volim operu, ali ne vredi. I svakako morate imati to obrazovanje kompletno. Tada možete očekivati da možete odgovoriti svakom zadatku koji se pred vas postavi. Jer, znate, ja sam branio, ne samo, ajde, o ubistvima sam već pričao, sve avionske katastrofe u istoriji Jugoslavije sam branio ja. Sudare brodova na Dunavu i Savi i voz jedan sam branio, koji se slupio. Ali to sam iskočio iz uobičajeno da bi video nešto novo. Malo je dosadno, znate, pa da vidim. Mi smo, pripremio sam se za to. Ali kako se pripremate? Šta nas pravni fakultet nauči? Ničem. Nauči nas da znamo gde da nađemo ono što nam treba. Jer ti da budeš takav, toliko genijalan, da možda braniš, da proveravaš i lekare, inženjere, astronaute, to niko ne može. Ali moraš da znaš ljude koji to zna. Pošto sam ja znao od avionskih katastrofa, da kupim avionsku kartu, a i to preko sekretarice, onda sam našao čoveka koji to ume. Šef kontrole letenja, Vereš neki Zlatko, ajde, rekao, 7 dana kod mene u Grocku, ja treba se ženim, ženim ćeš se postaviti, ajmo se zajedno. I onda smo sedeli i pripremao. I šta sam naučio? Nisam naučio, naravno, čovjek studirao za to, pa polako ispit. Ali sam bar nešto razumeo. E, znaš, kad ti neko izgovori, ja ti gažeš i ja tebi. Misliš da ti možda psuje majku. Ovo vam govorim jer je to stava, traži se rad. Pravni fakultet, možda kad završi inženjeri i lekari, da možda to postoji, nije to toliko. Ali joj kad završi pravni fakultet, i završio ništa. Tek život počinje. To je gimnazija. I otkud znam gde ćeš da ideš? U novinare, diplomate, policiju, politiku i tako dalje. Prvo naučiš da mrziš policiju, a nije baš da su svi loši, ima poneki i dobar. I tužioce, njih osjećaš ko neprijatelj. U sudnici. A nemojte to prenositi u privatnom životu. Mi smo se družili stalno. Znate, čuvena naša savjetovanja u junu prvog dana, smo svi tu da vidimo ko je došao i ko je došao i imali nešto zanimljivo na ovaj ili na onaj način. Od sutra dan su svi bili na plaži i ovi koji je držao predavanje, držaju za sebe. Ovo je tako. Na kraju, da vas ja ne bih gnjavio, ja sam, imajući u vidu i ovaj rad svuda, onda je normalno da očekuješ da te u velikim slučajima pozovu tebe. Tako je i Slobodan Milošević, ja nikad nisam bio član tada SPS-a. Sad sam imao nekoliko meseca. Nisam bio. Ali pored 1000 advokata tražio je mene. Borka Vučić, Nikola Šajnović. U Hagu su celu tu priču prošli. Doživio sam i to da me tužilac u Hagu dolazi posebnim avionom da me uhapse i to je tražio od... Ali se zeznao, Ivica Dačić je bio ministar unutrašnjih poslova, socijalisti. Treba je da sačekate neku drugu. I preko Borisa Tadića i onog pokojnog njegovog sekretara, kako se zove? Rakić. Rakić je došao i tražio da me uhapse, jer Bramer straži. Zašto traži? Kaže, Toma je video... Pre tužilaštva vidio sam dnevnike ovoga Mladića. A ne da sam vidio, nego sam mu vidio sve živo, 5 dana nisam izašao iz sobe. I sad nije važno kakvi su dnevnici bili, nešto je otišlo u tužilaštvo, nešto nije. E, za to što nije, sam bio kriv. Ali me nisu dali tako. Inače, ovoliko falilo da probam u ovoj državi zatvor. Moj otac je probao u komunizmu, kapitalizmu i... I u Mathausu. Ali i ovde je propojišta. Samo je manje, 10 meseci. I
Tako vas ljudi angažuju, traže od vas. Ja sam proveo najdužu noć u životu, to je hapšenje Slobodana Miloševića. Nismo znali da ćemo živjeti, da ćemo da. I nemate pojma, to je oko njega bilo ljudi koji su ga čuvali, koji ne znamo dakle su dospeli tamo. Ali srećom su priznali, prihvatili moj autoritet i prvo što sam uradio da se ih razruši. Jer meni Legija kaže, ne brini Tomo, ako pripucaju ja ću te čuvati. E ti bre, si čito ti ono Slavko i Mirko, ono, da, pazi Slavko kuršom, on se izmakne, hvala, kaže, on se vrati na. Znači bre, da su pripucali, ne bi od nas ni niko ostao, svi bi bili kopunjena vešalica, znači. I tako, to je bilo te noći se je došlo do sukoba između, ja sam rekao i najviše mrzim to, zašto tu političare kad potpisuju nešto što neće da održe. Tada je potpisano Slobodanu Miloševiću, to u mojoj knjizi imate i faksimo svega toga, da mu neće, da ga neće poslati u Hag, da mu neće dirati porodicu i da mu neće dirati imovinu. Ni jednu od te tri stvari nije ispunio Zoran Đinđić koji je to potpisao. Tada je tvrdio, pitao me Slobodan Milošević te noći, Tomo je ovo u redu, ovo ti vredi, rekao za noćas. Ja ne verujem da te neće poslati u Hrvatsku. Pa meni je Robićo Đinđić, Baneto Ivković, tralala, znao sam da ne toga ne mreći. To su sad i opet političke teme, ali je činjenica da, su to, da je te no, ta noć bila, ne daj Bože, nekoj moda. Onaj Pavković je ostavio dve bove, to su borbena oklopna vozila sa mitraljezima i sa redenicima. Posle meni rekao, ja sam mu rekao, ti si teo da nas pobiješ, bre. I ono što sam ostalo rekao, to nije baš za ovaj skup. Kaže, nije to, greška je, čorci su. Pa zamislio je, se rekao, budala ovaj Siniša, popeo, na bovu i da počne da puca. Koga interesuje da su čorci ili neće, nisu s ovi s druge strane, nisu bili čorci. Kod ovih iz ISO. Tako da, toga imate mnogo. Onda tako je došao i recimo Žarko Laušević, pa i Jovanka Broz bila kod mene. Jovanka Broz je došla kod mog oca. Inače da vam kažem, teško se ulazi u advokaturu i teško se održati. Ali bolje da ja o tome ne pričam, to će Goran da priča, jer ja, ako su ljudi išli peške u advokaturu, ja sam na konju. Mislim, ružno je reći za svog oca da je konj, ali sam tako ušao. Put da mi je probrane predmete i tako dalje. Isto je zanimljivo. Prvo suđenje koje odem da branim, očekujem oslobađajuću presudu, jer nema ničeg nema. I sudija mu zavali 5 godina i pritvor, od mogućih 5. I ja unesem da pak. Klijent uvati da me teši čovjek. Ma ne, Tomo, nije teši. Ne brini, nije to, neće to biti tako. Rešit ćemo žalbu. Posle mi je otac rekao, ja sam prvi proces izgubio. Prvi tata rekao, a bilo je u nekoj kafani Šaran, koja postoji sad u ovo. Bilo je stepenice, tada ovo ide napred i ovaj mu pozadi, koji je poginuo posle, rekao, što ti da prodaš onome, čamac prode nekom drugom. Ovaj ispružio ruku i rekao, koji jebe tebe i čamac. I sad kad je okrenuo ruku, ovaj se trgo, okrizno se pao sa stepenice, udario u neki šiljak i ostao na mesto mrtva. A nema nije ni kontakte ne bilo. I ja ubeđen, pa kakvi ubistvo iz nekada, ovo ništa. Ovaj mu kaže, sudija, koji posle toga smeje isteran i sude i tako. Kaže, slušaj, kaže, ja sam jedva čekao da sudim tebe. Taj koji je ubijen je moj najbolji drug. Ja znam da nećeš ostati 5 godina, ali ima da ideš u pritvor i neću da napišem presudu bar 3 meseca da ne izađeš. Evo tako mi je počela karijera.
iako sam bio na dobrom putu. Imate i dobrih strana u sudu. Znate, ja volim da se smijem. Strašno mrzim ljude koji su nam čuli. To se tako zvalo u mojoj. I u sudu smo se smijali. Često puta nađemo neki svoj način. Mi imamo možda malo iskrivljen humor. Svojevremeno se sjećam, sudija Milović, bio je visok, nešto viši od mene, a bole dvojice istražnih sudija, Đorđević i Malović, koji su bili po 1,60 m. I sad ovaj izriče smrtnu kaznu. Kaže, ustanite u ime naroda, izriče da je smrtna kazna, a obrazloženje i pogleda, a ova dvojica stoje, samo visina ih, znate, s onim glagom. I kaže, a vas dvojica, kažem vas zato što sedite u sudnici. Možda zamislite i smrtnu kaznu, ja bih ih padali dole. Ima i, eto, to je možda malo uvrnut naš humor, ali je takav jesno. Ima ga, uvijek je bilo tako. Da ja pokušam, a uveć sam pretrao. Dobro, dakle, ono što sam teo da vam kažem. I slušajte svoj instinkt. Instinkt je strašno važna stvar. Osjetiš nekako kuda treba ideš. Ne znam kako, no, dešavalo se noću da zaspim, odavde nemam rešenja. Tako da sam dugo držao papir i olovku pored kreveta, jer mi se nekako noću, vajda posle sradi, nađem rešenje. A osjećaš da ga ima. Osjećaš da ga ima i onda mora da ga nađeš. To je rešenje. Ja se izvinjavam ako sam vas ugnjavio. A još 10 minuta. E pa onda da nastavimo dalje. To je bonus od organizatora. Hvala vam. Onda da vam ispričam, pošto ste umorni. Gore noće da se izvuče. Da, da skratim. A onda da vam ispričam još jedan vic u Cincerin. Tako umire jedan stari Cincerin i žena obavesti sinove da dođu, jer tata je gotov. Leži ovaj i sad pitaju sinovi, jer i mama, je tata rekao gde mu je lova, bre, gde su mu pare? Pa kaže, nije rekao. Hajde da ga pitamo, da, dođe najstariji sin. Tato, kako si? Ovidi tato, kako ti kažem, nikome nisi rekao. Gde si ostavio pare? Ovo je leži i više, i ovako prsta. Kaže, pita srednjeg sina, proba i on, ništa. Kaže on najmlađem, tebe bre najviše vola. Priđi ti njemu, pa poče okolo. Opet, tato ti, dobro si. I opet. Međutim, Bog ga pogleda, umjesto da umre, živnučo, probudi se, sedno svi, da ručaju odavde, i ovi se gledaju i gledaju i kaže, a bre, tato, da te pitamo nešto, ovo kad si bio bolestan i teo si da umreš, dobro, to bi juče bilo, pa kad smo te pitali za pare, gde su ti pare, šta ti je ovo značilo, i ovako. A, pa to je značilo da sam bolestan. Da sam bio zdrav, ja bih vam pokazao. Ako uđete u lift i imate pištolj sa 3 metka, a unutra nađete advokata, tigra, lava i pitona, u koga da pucate, ispalite 3 metka. Kaže, u sva 3 advokata, ovi možda mogu i da se sažale. Dakle, da napravim tu pauzu, ali mnogo i lokalizama ima.
često puta ćete imati i tu situaciju da neko kad dođe sa strane deluje pametnije od vas. To je česti slučaj. Ali morate uvijek znati da se postavite. Nemojte ići jeftinim štosom. Ima. Ispričat ću vam slučaj jedan. Nisam bio srećan zbog njega i vidjet ćete i zašto. U Prokuplju je bio ovaj slučaj, Fićo, jedan naš drugar advokat, je branio sa mnom, Filipović Božidar, i sad je advokat. Ovaj je ubio na spavanju sekirom dvoje zbog par. Radio je u nekoj firmi, krenemo nas dvojica, ne bili od nekog čuli nešto lepo o njemu, kako pitaš za njega, ono, užasno. O, ma nije ni čudo što je čekao do sada, kako je govno čovjeka i tako da. Što je govorio onaj pokojni glumac Ljuba Moljac, površinom reke Peka pliva govno čovjeka. Da. E, tako. I ovo, ono, vidim ništa, ne vredi, mamu voli, mamu, nema ni mamu. Ne znam ja šta da ispričam. Izmislimo mi neku priču da ih nije ubio zbog para, nego je bio zaljubljen u nju, pa ova nije tela. Ma ne vredi tako, ne možda rađamo nekog da potvrdi tako nešto. Ne bili i smrtne kazne se izvukli, to je cela priča. I ovaj inače u odbrani tvrdi, kako je bio, i nađe smo mi, šta je bilo 43. u oktobru je otišao u Partizane. To je vremen komunizma, mnogo bilo važno da si u Partizanima. To što ubijaš nije ni važno, ali važno da si bio u Partizanima. I počnem ja u završnoj reći, ali čovjek je borac, bio je heroj, i tako se, ne znam gde tamo, sve poziva se na mrtve ljude, pokupili su ga. Tužilac koji je izdančen, moj dobar drug iz Podgorice, kaže, odgovara na ovo, replicira i kaže, kakav je to, kakve su to gluposti, kaže. Prvo, kaže, on i oktobra 43. godine, pa tad su, bre, kaže, došli partizani ovde i mobilisali, ko da i da li je teo da ide, nego ga pokupili i mora da ide, što je najvjerovatnije bilo tako. I dok je to pričao onako u domem, pogledam ja tri porotnika, sede i namršteni, ne sviđa im se priča. Pogledam ja dobro na revere, ovde značka Savez boraca. Vidim ja, sinulo mi sad svetlo na, tunelu, na kraju tunela. Fićo rekao, kaže, traži pauzu, meni nije dobro. I ovdje sudija, dajte, ma nemojte, kaže, puna je sudnica, jebe, nije mi dobro. Izađe napolje, rekao, Fićo, trči u Savez boraca, vidi ova trojica od kad su bili borci. Odemo tamo, dođe Fićo, vrati se, on je lokalni advokat, iz Prokuplja i kaže, svi su od oktobra 43. Prošla partizanska jedinica i počistila. E, sada dalje da vam ne pričam. Pa bre, ljudi su, čovjek je hteo da ide u partizane od 41. A nije imao kud, sve bili četnici. Tu je bio i Danek Irakić. Sve četnici, kako da ode? Gde da ide? Osećaju u sebi potrebu za patriotizma. Ova tri, da ne kažem šta, klimaju glavom, isti situacije s njima. I na kraju krajeva, ja ispričao ko ti, nema pojma šta sad pričam. Na kraju krajeva, dođe do večanje glasanje, izađite napolje, sad ćemo presadu. Jer smatrali su šta ima sa smrtna kazna bez razgovora. Pola sata, sat traje, kažem, Fićo, dobili smo. Kako smo dobili? Pa vidjet ćeš čim ovoliko traje, sigurno. Posle sat vremena izlazi predsednik veća, beo ko kreće, beli od papira. Osuđuje se na smrt streljanjem i menjamo se kazna s 20 godina. Oko 200 ljudi pojuri na branioca, na Fiću i na mene. Policija nas gurne dole u podrum. Iz podruma kroz otvor su nas izvukli da prosite za dupe napolje. I u neka ambulantna kola u hotel da nam spasu glavu. Fića kaže, poginuću, imam decu zbog tebe, kretenu jedan. I odem u hotel.
i pošto inače imam jednu slabost, volim da popijem, kažem da mi donesu flašu votke i okrenem se ka zidu. Pet minuta, pola sata kasnije, ali ja pola flašu sam popio. To mi krivo mi je, izvukao smo nekog čoveka koji ne vredi i dolazi neko i čujem glas. Jer je bre, je triumfuješ, a? Rekao, marš bi upisno. Nisam ni pogledao ko je. Toma bre, kaže, ja sam tužil. Ja pogledam ga. Šta kako, rekao da triumfujem bre, jednu budalu, jednu govno smo izbukli. A, kaže, sedi, naruči još flašu. Popili smo, ja mislim, 3 ili 4 do jutra. Meni su došla kola i odvezla me gore, a on je rekao, ipak si čovek, neću da se žalim. I tako je taj čovjek preživio. E, ovo nije nešto na što sam ponosan. Ponosan je čovjek kada nekoga ni krivog, ni dužnog optuži. Međutim, najteža odbrana je kad nevinog čovjeka brani. Jer to onda iza toga je ili krivično delo zbog čega je nastavljeno. Najčešće politika. Najčešće politika izvedu nekog ukrao je ovoliko, ukrao onoliko, pritisak na sud, ja sam branio u Zrenjaninu, na primjer, tako isto. I bilo mi je, ne mogu da razumem o čemu se radi. Nekako laskam sebi da bar znam da čitam. I da mogu da mislim nešto. Ne piše ništa. I onda me petog dana tužilac zove i kaže, idi predloži ovom tvom 2 godine. I izlazi iz pritvora, ako rekao, bre, nije kriv ništa, ti mu predloži. A onda ti se žali i vidjet ćemo da će ikad ide u zatvor. Odem ja kod njega Jeftić neki. Jeftić rekao, to mi predloži, odmah da prihvatiš. Kako, bre, da prihvatim čoveče? Odmah da si prihvatim. Dođe mi ovdje. A da, i uslov je bio, da, to je bio četvrtak, da u četvrtak do kraja suđenja u petak zavežem usta da nisam pisto reći. Odavde i u završnoj reći da kažem da ostavljam sudu na ocenu i to. Čovjek izašao, posle sam je otišao u Novi Sad kod jednog velikog političara, ovaj mi je rekao, sve je Toma, završio si kako treba, neće taj u zatvor i tako ime. To je suđenja koje imaju političku konotaciju. I zato vam govorim, toga se čuvajte najviše. I sad, pošto mogu da vam ispričam još 10 viceva, a neka gora malo. Hvala vam. Bogatu karijeru sledećeg predavača, Velišitov je najprije bio sudija, a potom je prešao advokaturu. Zastupao je generala Ratka Mladića, doktora Radovana Karadžića i mnogi drugi. A kako to sve izgledalo iz ličnog iskustva, ispričat će nam advokat Goran Petronijević. Dragi prijatelje, koleginice, kolege, kako sad se hvaliti karijerom posle tome? Meni. To izgleda malo ovako neskromno, ali dobro, situacija je takva kakva je bila. Ja sam proveo jednako vreme kao i naš kolega Žare u sudu, došao do mesta i zvanja sudije okružnog suda, dakle nekih 17 godina od početka svoje karijere, od pripravničkih dana, od arhive. Mi smo to zvali -2, jer tako u Palati Pravde se arhiva nalazi dole na -2, tamo gde Sava često potopi. Pa je ta arhiva podignuta na 1,40 m od zemlje, dole nema ništa i stalno smo pitali zašto dole nema. Pa kaže, zna tu voda da naiđe. I tako se dešava. Ali arhivar prodaje kobasice tamo. Dule, pokojno. Dule. Tako da smo kao pripravnici počinjali od arhive, što je jako bilo dobro, taj, sad da ne kažem, neskromno taj konzervativni način obuke pripravnika kroz rad, kroz ne samo učenje teoretsko i ne samo posmatranje, nego i aktivan rad je davao dosta dobre rezultate, bar u to vreme se to tako radilo. Imaš sudiju, imaš arhivara, imaš šefa pisarnice, imaš ovoga, ti sediš uz njega, gledaš, radiš, kradeš znanje. Ne bi trebalo da shvatiš da ono što ti da radiš je nekakvo opterećenje ili ovo što danas mogu čisto da i često pominju da je mobingovanje,
jer je ovaj, on je, Bože moj, pravnik, završio pravni fakultet, sad je došao u sud i onda mu je neki tamo arhivar Dule dao neke predmete koji su dolde sa ovolikom prašinom, koje treba da razveže, da složi, da presloži, da stavi na drugu policu i tako dalje. To je sve imalo svog smisla jer smo počeli da učimo na neki način od početka i ti prvi dani su ovako ostavili velikog traga, bar na mene. Kasnije sam tek shvatio koliko je to bilo značajno, da smo od arhive preko svih organizacijnih delova suda, tada opštinskih sudova, to je danas osnovni sud, došli do mogućnosti da polažemo pravosudni ispit, položili, izabrani za sudije i tako dalje. Ali hoću da vam kažem sledeću stvar, da mi je to u mom advokatskom poslu, koji je evo sad 20 godina, pomoglo jako. Ja veoma cenim kolege koji su počeli u advokaturi, ili kako to često kod nas u advokaturi se kaže, advokat od karijere. Pa ima jedna mala, ovako, da kažem, nije netrpeljivost, ali jedan rivalitet između advokata koji su advokati od advokature i advokata nas koji smo došli iz nekih drugih struktura. U ovom slučaju to najčešće bio sud, tužilaštvo, ima i one koji su došli iz policije, kod Dule Mašića, ili tako? Njih nismo volili. Njih nismo volili, njih niko nije volio. Niko nije volio. Šale, naravno. Dakle, taj rivalitet je nekako nametao jednu vrstu ovako otklona. Međutim, lično nisam imao takav problem od početka svoje karijere, a sudijski posao i praksa u sudu mi je jako koristila. I dan danas je koristila. Kad god pravim strategiju odbrane, što je najvažniji deo svakog rada odbrane, radim to na taj način da kada završim čitav posao, prebacim se sa druge strane i pokušam da to vidim kao sudija. I sve do onog trenutka dok to što smo radili, govorili, pričali, napravili verziju događaja, potvrdili određenim materijalnim dokazima koji su već tu ili pokušavamo da navučemo kakve formalne dokaze kojima to da se potkrepi, dok ne vidim da bih ja to prihvatio sa ove druge strane, meni to nije dobro. To je nešto što mi je pomoglo. Ne znam, verovatno da i u advokaturi je postojala određena tajna u tom poslu, kao što je i Toma o tome govorio, ali je ja tog načina rada se do danas nisam odrekao. Polazim od toga da koliko god mogu budem kritičan kad sam sa druge strane stola, dakle ja sam sad sud, a on je tamo i ja kažem ok, priča. I sve dok on životno i uverljivo ne bude došao do one verzije koju bi mogao ja da prihvatim, a samim tim je onda šansa da prihvati sud. To je tek onda šansa da prihvati sud. Inače, odbrana radi odbrane, tu hiljade anegdota, može se napisati stotine knjiga o načinima i objašnjenjima kako je došlo do izvršenja krivičnog dela. Imate čuvenu priču gde je jedan naš kolega okrivljenog za tešku krađu koji je obio trafiku. Tica. Da, navukao ga je da otprilike ovako glasi odbrana, kaže ti si to uradio u nužnoj odbrani. Pa kaže kako u nužnoj odbrani, trafika, pa obijena trafika, za sobom. Kaže ne tica, ti ćeš kaže daš ovako. Kaže ja sam pio. I pio sam ne znam koliko. I popio sam flašu votke, pa pivo, pa još jednom, pa odavde. I kaže idem ja tako ulicom i gledam u trafiku i trafika ide pravo na mene. Kaže, ja levo na levo, ja desno na desno, kaže, ja ju udarim. Eto, kaže, to je to. Dakle, takve situacije su, naravno, apsurdne, ali ima ih, kažem, kao anegdota, zbog toga je veoma značajno. Maja je sudila. Da, a zašto, kaže, zašto si uzeo, kad je sve tako, što si uzeo to iz trafike? Baks, bok cigareta. A on kaže, pa to me samo. I onda to reče, to me i joj sa glagom. I pali smo do... Ali ovo je dobro prošlo, jer na taj što si sudija se smelo. Da, da. Hoću da vam kažem da je u odbrani najvažnija stvar strategija odbrane. Znači ono što treba da uradite prvo, to je dobro činjenično da proučite spis. Obično odbrana počinje sa tim prvim iskazom po sadašnjem
sadašnjem zakoniku o krivičnom postupku, a i u nekim prošlim vremenima, jedna od najvažnijih faza i najvažnijih momenata postupka je taj prvi iskaz osumnjičenog, odnosno kasnije okrivljenog. I ja sam poznat u mom poslu o tome da moj najveći broj okrivljenih ćuti. Imao sam Sašu Badnjara u postupku za Mladićeve jatake, koji je trajao punih 12 godina. Punih 12 godina. To je čovek koji je izgovorio u tih 12 godina u nebrojeno ponavljanja početka ponovo glavnog pretresa, od prvog saslušanja pa do kraja, izgovorio samo ovo. Ja se zovem Saša Badnjar, od oca tog i tog, majke te i dve, rođen sam tada i tada, stanujem na toj i toj adresi. Tačka. Znači, 12 godina nije reč izgovorio više o tome. Bio oslobođen. Ali neće biti nikada advokat. Sada, zašto je to jako značajno kad govorimo o takvom načinu odbrane? Zbog toga što je zakonik o krivičnom postupku, a i način shvatanja tog prvog iskaza kod presuđivanja i kod sudovanja, kod ocene dokaza, veoma značajno. Vrlo često ćete videti da u prvom tom, ajde kažem, pred policijom, po ovlašćenju tužioca ili u prisustvu tužioca, ili sada ne govorimo pred tužiocem, odbrana koja se iznese se kasnije nikako ne može opovrgnuti. Jer koliko god da on ima i logično objašnjenja i da mu vi kao branilac uz podupiranje sa svim onim dokazima koji mogu biti u postupku na njegovoj strani, odnosno na strani odbrane, date priliku da to ispravi, uvek polaze od toga, pa dobro, što si to tad ispričao? I najveći broj sudija ima tu predrasudu na taj način. Posmatrate. Naravno, pod uslovom da ta procesna radnja, odnosno da taj iskaz u skladu sa zakonom ko može da se upotrebi kao dokaz. Naravno, ne znači da treba uvek da se ćuti. Ali, gde god postoji mogućnost da vi imate, a to se, od kada je počela tužilačka istraga, se redovno primenjuje. I to je jedan od deformiteta koji smo mi gore videli u Hagu. To je prikrivanje dokaza strane tužilaštva. Oni to redovno radi. Znači, gotovo nema nijednog postupka da će vam tužilac na prvom ispitivanju, kada vas pozove kao branioca, da stavi krivičnu prijavu i sve ono što ide uz krivičnu prijavu. Što je obavezno po zakonu. I tek nakon toga što vam se prezentuje to, što se njemu stavlja na teret, i vi sa osumnjičenim razgovarate o tome u onom poverljivom razgovoru, i napravite analizu toga što ima kao dokaza, vi biste mogli u tom trenutku da osmislite strategiju odbrane kada biste imali sve dokaze. Ali u 90% slučajeva, od kada je počela tužilačka istraga, dokazi se u toj prvoj fazi prikrivaju. Dakle, ja otvoreno kažem, tužilaštvo prikriva dokaze. To je drastično kršenje odbrane, prava na odbranu, otežavanje prava odbrane. Znači, to je nešto što je nedopustivo. Jer i po našem zakoniku o krivičnom postupku i gotovo sva zakonodavstva procesnog sveta imaju obavezu da tužilac ne samo da prikuplja i prezentuje dokaze koji podupiru optužnicu ili u toj fazi istrage, naredbu za sprovođenje istrage i samu istragu, dakle koji njemu idu u prilog, njegovom radu, on je u obavezi da obelodani i da vam prikaže i pokaže dokaze koji su i u korist okrivljenog. Vi imate ovakvu situaciju gde ide krivična prijava, na krivičnoj prijavi je napisano šta otprilike se tu događa i tako dalje. Onda su pobrojani i onda mi tumačimo, naravno da smo naučili to vremenom da radimo, da iz opisa, iz dispozitiva vidimo da li, jer on vrlo tužilac često to koristi, pa kaže, a onda je on pozvao telefonom Peru pa rekao, jesi video šta je Žika uradio? Znači, imaju mere prisluškivanja čim se pozivaju na određenu interpretiranje nekih telefonskih razgovora. Da li su one zakonite, da li su one nezakonite, da li se mogu upotrebiti u krivičnom postupku, da li ne mogu se upotrebiti, to je sve pitanje koje vama tada nije jasno. I vi ne možete tada suditi o tome da li je to dokaz ili nije. I ne možete prihvatiti da tužilac, ako to predlaže da bude dokaz, je dokaz. Naš posao je da svaki od tih dokaza pokušamo da dovedemo do stanja da je neupotrebljiv u krivičnom postupku, ako je dokaz. Što se vrlo često i pokazuje kao ispravno. Dakle, u takvoj situaciji, kad god vidim da su
i za dokazi koje nećemo dobiti u kraćem vremenskom periodu, a to su obično ili transkripti ili primjena tajnih ovih posebnih mera ili određena silna dokumentacija koja nije mogla da se pribavi itd. itd. Ja se odlučujem za takvu vrstu odbrane u prvoj fazi. Ići ćeš u pritvor svakako koje je teže krivično delo, dakle nema nikakve sumnje, odlaziš tamo, sediš tamo i neće biti kasno da pričaš kad budeš video i kad budemo videli o čemu se ovde radi. Druga faza je kad se upoznate sa spisima i kad vidite dokaze. Najvažnija stvar od svega je ne ići u nekakvo konfabuliranje, u nekakve fantazije, već se ograničiti na životne okolnosti i životne verzije koje se uklapaju najpre u one materijalne dokaze koje su kvalitetne, koje ne možeš pobiti. Njih postaviš kao tačke i onda praviš verziju događaja između tih dokaza. Znači, kada proceniš da postoje određeni dokazi materijalni koji se ne mogu pobiti, onda prema njima usklađuj sve ono što budeš radio. To je po nekom načinu koji ja radim jedan od načina da se ta strategija odbrane pravilno postavi. Naravno, sve je to sada na neki način apstraktno, kroz konkretne slučaje i primere, mnogo toga je bilo gde smo imali uspeha, tamo gde nismo imali itd. Ali, još jednu stvar koju posle ovoga hoću da vam kažem, a koja je jako važna, to je odnos između advokata i klijenta. To je jedna od takođe najvažnijih stvari, kao što je strategija odbrane, odnosno postavljanje strategije odbrane, to je odnos između klijenta i branioca. On ili se razvije ili se ne razvije. Negde se razvije i više od toga, pa imamo primjera gde su neke naše koleginice udavale neke srećno, neke manje srećno za klijente i tako dalje. Dakle, ne govorimo o razvijanju odnosa u tom pravcu, ali odnos između advokata i klijenta mora pre svega da bude odnos međusobnog poverenja. Ako primetite da klijent počinje da vas gleda ovako, počinje da prećutkuje, to nije vreme ni za spremanje odbrane, nije vreme ni za priču sa njim, jer gubite vreme. Znači, pređite na drugu fazu, ta druga faza je psihološki rad sa njim i uspostavljanje kontakta. I sve do trenutka dok ne osetite da će on vama reći sve ono što je važno, jer mi obično, to sam od tome naučio, kaže klijentu, slušaj, on je to malo ovako figurativno govorio, već PM tebi, tom klijentu, reći ćeš mi sve istinu da bismo mogli da druge lažemo zajedno. To je figurativno rečeno da bi on shvatio zašto je važno da advokat ima. Jer ako on prikrije određene činjenice koje mogu kasnije kroz određene dokaze posredno ili neposredno nas sačekati iza ćoška, sve ono što vi napravite kao strategiju odbrane izgledaće glupo. Pada u vodu, ruši se, jedna domina izvuče se i gotovo. Prema tome, to je jedna od najvažnijih stvari da sa klijentom uspostavite takvu vrstu kontakta da on kaže jeste, ubio sam. Ok, ajmo da vidimo. Ako ima dokaza, zna se u kom pravcu se ide. Ide se u pravcu pokušaja, umanjenja njegove krivice, doprinosa oštećenog, smanjenja kvalifikacije dela, traženja neke okolnosti, motiva itd. itd. Znači, na sve moguće načine da se dođe do blaže kažnjavanja ili do pada kvalifikacije ako je u pitanju teško ubistvo, veliki uspeh je da se to spusti na obično ubistvo i zbog kazne i zbog svega ostalog itd. A ako vidite da nema dokaza, onda se ulazi u upravljanje ovih strategije odbrane koje će dati drugačiju verziju događaja. Onog momenta kad vi nemate poverenja u klijenta, to je još gora stvar nego kad klijent nema vas. I vama su vezane ruke i njemu su vezane ruke. Znači, nema rada, jednostavno ne može. Tu je sledeća stvar. Ili ćete mu otkazati punomoće, ili ćete, ako imate nekog od svojih kolega, uvesti ga u postupak da on pokuša da sa njim ostvari taj kontakt, jer je jako značajno da od klijenta dobijete izvorno podatke koji mogu da nas sačekaju za ćoška. To je jedna od najvažnijih stvari koju sam ja naučio, jer je
Više navrata smo imali kikseve, baš dobre kikseve, upravo zbog toga. Pitate ga određeno, da li si ti sa ovim komunicirao telefonom? Kaže, nije, Bože, sačuvaj. Njegov telefon nema. Ja nemam pojma, kaže čovjek. A ja iz onih, opet, između onih redova, dispozitive u kome tužilaštvo opisuje određene činjenice, pa na taj način onda je on zvao toga i toga, pa mu rekao to i to i tako dalje, ja vidim da postoje određeni kontakt i određene mere. A sad, ili tužilaštvo laže, što je manje verovatno, moguće da postoje dokazi koji nisu kvalitetni, pa neće se upotrebiti u krivičnom postupku, ili mogu se izuzeti da nisu pribavljeni u skladu sa zakonikom u krivičnom postupku. Ali nešto postoji, nešto ima. Znači, najmanje verovatnoća da on sa njim nije komunicirao. Ja kažem, pa kako je on moguće? Kažem, ne znam da su oni pogrešili nešto. Pa kažem, 100%. I to siguran u to. I mi krećemo sa tim da se on nikad nije čuo sa njim. A onda, onog trenutka kada dobijemo transkripte razgovora, dobijemo snimke razgovora, na snimku pustimo, slušamo njih dvojica, je Pero, Žiko, dobro. Ja kažem, dobro, si ovo ti? Kaže, majko, ja sam to zaboravio. Tako da, imate jedan problem koji je kod većine ljudi koji se nađu pod sumnjom ili kasnije pod optužbom, to je jedan realan psihološki problem kod ljudi da vrlo često ne žele da se pomire ili ne žele da priznaju da se to nešto dogodilo. Pa ili ima i druga priča, ako slaže tebe... Ako slažem advokata, onda ćemo ove druge. On ne može da shvati da ne sme to da radi. Ja kažem, odlično, mene si ubedio. On počinje sa nekakvom pričom koja je neverovatna. Neverovatna potpuno. Ja kažem, okej, evo, mene si ubedio. Hajde samo da ubedimo još sudiju, tužioca i rešili smo problem. Nikakav problem nije. Nemoj uopšte trošiti više vreme da mene ubeđuješ. A on je ubeđen da ako mene ubedi, on je rešio problem. Da, tako je. To je nečeće. A to je ogromna zabluda. To je naravno ogromna zabluda u tom delu. Tako da, taj odnos sa klijentom morate da izgradite u odnos poverenja, a kasnije kada dođe, recimo, šta ja znam, do ukidanja pritvora, pa onda sa kontaktima koji se nastavljaju na slobodi, morate imati distancu od tog klijenta. Ne smete dozvoliti da sa klijentom ulazite u prijateljske odnose, u bliske odnose itd. itd. jer to može da ode u potpuno drugu sferu. To nije dobro. Uvatite žena. Znači, pokušajte. Zato Toma ima samo jednu vrstu komunikacije, odnosno i asocijacije. Ja iskreno govorim o tome. Mi smo imali poslednje vreme jako teških i tužnih događaja i tragičnih po advokaturu i naše kolege, jako bliske kolege, gde je jedna od sumnji na motive ili uzroke njihovog ubistva išla upravo ka tome. Da se nije napravila dovoljna distanca, jer imate dve zavađene kriminalne grupe, vi ste advokat u jednoj, ovaj drugi advokat u drugoj. Ako neko iz te tamo grupe poistoveti tebe sa klijentom, jer to je najčešće posledica toga ako ne možeš da napraviš distancu od klijenta, poistoveti te sa klijentom, onda si ti na meti. Onda si ti na meti, onda si ti njemu kriv za sve. Tako da je to stvar na koju se isto mora voditi, u kojoj se mora voditi računa kad je u pitanju odnosa sa klijentom. Odnos sa sudom. I najgori sud, i najnepravedniji sud je bolji nego nikakav. Znači, moramo da pođemo od toga da je anarhija nešto što najgore može da bude, a onda svi sudovi, sva pravičnost, nepravičnost njihova, zavisnost, nezavisnost i ovako, onako, uticaj politike, uticaj javnosti, uticaj medija, uticaj ovoga, su samo određeni deformiteti u tom. I mi kao odbrane i kao branioci, to vam, naravno, savjetujem, moramo poći od toga. Da, ka sudu idete onako kako je to po zakonu predviđeno. I nemojte čega da se plašite. Ako se vi kao učesnik u postupku odnosite prema sudu strogo u okviru zakonskih norma, vi nemate čega da se plašite. Sud mora da odgovori, makar i u jednom delu pozitivno tako ponaša. Ima i drugačijih iskustava i drugačije prakse. Imamo kolega koji prvo što uradi, to je uđe unutra, nikad nije vidio ni sudiju, nije vidio tužioca, on kaže izuzeće. Pa i kaže zašto? Zato. Eto, jednostavno ima i takvih.
stavova, prema sudu se treba i državi odnositi na taj način da je država i sud neko ko po zakonu, kome po zakonu pripada taj deo postupka da radi. I taj deo uloge. Naravno, uz praćenje svega onoga kako to sud radi, jer, nažalost, vrlo često ćete videti, poslednje vreme sve češće, da se krše prava odbrane, da sudije ili sudovi, nekada zbog neznanja, nekada zbog nedovoljnog činjeničnog poznavanja situacije, nekada zbog određenih pritisaka, možda političkih, medijskih, ovakvih i onakvih, svesno ili nesvesno, pređu neku granicu kojom naruše integritet odbrane. To morate voditi računa strogo. To je najsvetija stvar koju morate voditi. To je zaštita odbrane, integritet odbrane. Ali opet, u okviru onoga što je zakonikom krivičnom postupku predviđeno. Ništa van toga, jer sve to postoji u zakonu. Ništa ne moramo da ismišljamo u tom plodu. Možda ne tako dobro kako bi to trebalo da bude. Imamo mi mnogo primedbi, naravno, svi na zakoniku krivičnom postupku u mnogim fazama, ali u svakom slučaju daje dovoljno razloga i dovoljno potpore da se može zakonski izboriti za jednu, da kažem, pravednu odbranu. Toma je načeo tu temu, a ona je večita, politika sudovanja, pogotovo kada su u pitanju krivične stvari. Tu u poslednje vreme, zadnjih 10 godina, pa i više, ajde da kažemo još 20 godina, moramo dodati još jedan element. To su mediji, to je javnost. Jedno od osnovnih načela krivičnog postupka je da je krivični postupak javan, da je javnosti dozvoljeno da prisustvuje tim suđenjima, a sve ostalo što predstavlja opstrukciju javnosti u smislu ograničenja javnosti i tako dalje u onim delovima postupka i onim situacijama kada je to zakonom predviđeno su izuzetci. Dakle, javnost je nekada u sudnici bila, ili često kako se to zove publika, neko zainteresovan, neko zbog toga što mu je neko od bliskih srodnika u procesu. Stručna javnost, kao što su u tom trenutku bili studenti vrlo često i vidjet ćete vi kad budete išli po sudovima i tako dalje. Ali u svakom slučaju, početkom moje sudijske karijere, takav odnos javnosti i suda i krivičnog procesa i same krivično-pravne stvari tog predmeta nije bio takav, kao danas. Danas mediji, dakle, odvrno tvrdim, ulaze već u domen da zauzimaju gotovo trećinu značaja u jednom krivičnom postupku. I sada imate ovakvu situaciju. Trećina je krivično i krivično procesno pravo, trećina su mediji i uticaj javnosti kroz medije i trećina politika. I sada ako sve to ne sagledate u jednoj ravni, ako ne uspete da parirate medijima u spinovanju krivice onoga koga branite, a to mediji najčešće rade i bez dokaza, oni uzmu i ulogu suda, i ulogu tužilaštva, i ulogu dželata, i šta god hoćete. Dakle, vrlo često se to radi, naravno, to je loše, ja to stavljam stalno kao primedbu, kad god mogu, kontaktima s medijima, molim ih ljudi, nemojte, pišite malo, nemojte odmah krenuti s naslovom zločinac, Zlikovac, i tako dalje. Morate poštovati osnovno načelo, prezumpcija nevinosti na njegovoj strani. Ne može on biti ni zločinac, ni zlikovac, ni ubica, ni bilo ko drugi, dok se to ne dokaže. I kad je optužnica na pravnoj snazi, i kada se krene u suđenju, ni dalje to nije. Ali, nažalost, publika je željna krvi, narodu hleba i igara, mediji prospu jedno takvo pitko za narod, zanimljivo štivo u onom reality fazonu. Narod to čita, gleda, novine često kupuje tako što vidi, ako vidi raskomadano telo, to je jako interesantno da se kupi i to je ono što medijima daje motiv da u tom pravcu postupaju. To je jako loše, to šteti krivičnom postupku, pre svega to sudovi, sudije moraju da utiču na to, tužioci, naravno, a odbrana posebno. Dakle, morate locirati odakle ide opasnost. Ako ide opasnost iz medija, morate blokirati to. Izaći i reći, molim vas, pa to nije tačno. Evo, imali smo jedan od slučajeva koji je sad, da ne pominjemo imena, ali
iz koruptivnih razloga, odnosno pod sumnjama korupcije, uhapšen je jedan od direktora jednog velikog javnog preduzeća i tako dalje. I prva stvar koja je rečena tamo, u medijima, pokazao je prstom na nekog visokog funkcionera da je sa njim delio pare. A da čovjek nije izgovorio reč. Da reč nije izgovorio. I sad vi morate da locirate odakle to ide. Da li je to u pitanju politički obračun sa tim funkcionerom, da li je u pitanju mediji, borba između opozicije i vlasti itd. itd. Ali to je plasirano. Šta vi morate da uradite kao branilac? Istog trenutka da izađete i kažete, molim vas, ova informacija nije tačna. Ja sam branilac tog osumnjičenog koji je dao izjavu ili nije dao izjavu, što je još bolje, pa ako nije dao izjavu, kako vi znate i ko je vama mogao da kaže da je on takvu izjavu dao? E, tu već počinje kolebanje i zaustavljate taj prvi talas. Taj prvi talas pritiska medija koji kreće. Evo vam jedan od najnegativnijih primjera, možda, ne znam, Toma možda ima, ali u novije vreme, to je ubistvo ove Jelene, već kako se zove, nisam u postupku, pa nerado jako uopšte i pominjem to, ali to pominjem kao eklatantan primjer. Kada se mediji, nikako nisam mogao da dokučim iz kojih razloga, u startu počeli o tome da pišu na taj način, da su upropastili i postupak i istragu i sve ostalo. Mesto da ostave da svako radi svoj posao, tužilaštvo da radi svoj posao, policija svoj posao, kriminalistička tehnika da radi svoj posao, odbrana svoj posao, da posmatraju šta se dešava u sudnici i da to prikazuju javnosti. Oni su krenuli da presuđuju, oni su krenuli da traže nekakve eksperte, oni su na neki način istisnuli sud i državu iz tog postupka i uzeli pravdu u svoje ruke. Jer niti je sud sposoban, niti je tužilaštvo sposobno, niti je odbrana sposobna, niti oni punomoćnici koji zastupaju oštećenu stranu, niti bilo ko u tom postupku, već su to mediji koji to bolje znaju od njih. Pa onda ste imali u nastavcima jedan od tabloida, bukvalno u nastavcima svake nedelje je držao tenziju, pa onda kaže senzacionalno, olike nastavce. Pa onda ispod. Pronađena bela tačka na pantalonama. Ili grudvica blata, ne znam na ovo. I onda kad vi uđete sad u to sve, pogledajte, vidite da je to potpuno bez ikakvog značaja. Ali oni od toga spinovanjem prave taj problem i taj predmet će se jako teško presuditi. Jako će se teško presuditi jer su jednostavno mediji pretrčali sve one koji su trebali u tom postupku da rade. I ono što su oni trebali da rade. Politika, naravno. Sudska odluka je uvek bila jedna vrsta one višnje na vrhu kolača gore, koju je izvršna vlast uvek gledala kao jednu vrstu načina da svoju istinu pretoči kroz sudsku odluku. A to nije nikakav specijalitet ovog prostora i ovog vremena. Od kad sveta i veka, od kad postoji podela vlasti, izvršna vlast je uvek atakovala ka sudskoj vlasti. I naravno, nema apsolutne nezavisnosti. To je samo u teoriji. Borba za nezavisnost pravosuđa i treba da postoji i stalno mora da se o tome govori i stalno sudstvo mora da se bori za to. I svi mi moramo da im pomognemo u tome. Moramo da pomognemo sudijama u tome i sudu. Ali najgora stvar od svega toga je što je se politički obračun, vlast, opozicija, pogotovo kad najđu ti predizborni periodi i tako dalje, u velikoj meri lomi preko sudova i preko sudskih postupaka. Ja sam imao recimo jednu ovakvu situaciju u nekim teškim vremenima, u onom vanrednom stanju, posle ubistva, evo sad, bit će 17 godina od ubistva, ja to kažem, streljanja Zorana Đinđića, tadašnjeg premijera Srbije, gde je u tom postupku jedan sudija, saslušavajući jednog visokog vojnog funkcionera, jednog generala, bi rekao, ljudi, dajte mi konkretno šta mi se stavlja na teret. Prvo, po obrazovanju pravnik, ceo život se bavio tim poslom, u ozbiljnoj službi radio. Kaže, molim vas, recite mi u čemu se radi, šta vi meni stavljate na teret? A on njemu ovako kaže, gleda ga i kaže, ne boj se ti, moj generale, naći ćemo već nešto. Dakle, on ima zadatak da ga uhapsi, a onda će kasnije videti da nešto nađu. Imali ste neki dan izjavu Mila Đukanovića, ja sam šokiran bio potpuno.
da se ne mešamo u te stvari dole, sem onoga što intimno osjećam, a to je moje lično mišljenje i solidarnost sa tim narodom, ali ako on izađe i kaže, sudija koji misli da bude tako nezavistan kako neko predstavlja, može da bude u nekoj drugoj državi, ne u ovoj državi, kaže, sudija, ovo doslovno citiram, mora u svakom trenutku misliti o interesu države. Ja određujem šta je interes države, jer sam ja na vlasti, a onda sudija mora pratiti ono što ja mislim da je interes države u tom trenutku. Zamislite kakva deformacija. Sudija ima ustav i sudija ima zakon. Pa Tito je rekao, ne treba sudije da se drže zakona kao pijan plota. To je Tito dostignuće pravosti. Dakle, ako uspete da istisnete ova dva elementa ili da ublažite njegovu vlast, onda ćete ostati na krivičnom i krivično-procesnom terenu i onda je to nešto što je najlepše kad se uđe u sudnicu i kad nema takvih, da kažem, smetnji sa strane tih spoljašnjih bočnih udara, pritisaka i tako da. I mi smo imali anegdotu gde sam imao neko ubistvo dole u jednom od ovih viših sudova u unutrašnjosti, u Kraljevu konkretno, i ovi kažu, čekaj, kako ti ubistvo? Ja kažem, prelepo. Kažu, kako prelepo ubistvo? Kako lepo, nema ništa, nema politike, nema medije, ništa. Ma milina jedna rada. Eto, bukvalno smo došli do tog stepena da na taj način razmišljamo, na taj način se i verbalno određujemo prema takvim situacijama u kojima dođete u situaciju da vas ostave svi na miru da radite svoj posao. Veoma je to retko danas. Zbog toga, nažalost, u onim vremenima to nije bilo ranije. Ja dok sam sudija bio... Bilo je drugo druženje. Nije postavila takva vrsta odnosa. Danas postoji i vi se morate i tome prilagođavati. Nema drugi. Morate pokušati da stopirate i koliko god možete i medije i da vidite, što bi narod rekao, dakle vetar duva, ko kome, kako i zašto, ako namešta, ko koga, zašto, sapliće, ako sapliće, i mora da se baviti nekim stvarima koje, nažalost, nisu ono zašto ste se školovali i nisu ono što po zakonu o krivičnom postupku vi bi trebali da radite. Isključivo to je ovaj deo odbrane i sudovanja. Eto, ja toliko, ne bih više uzimao vaše vreme, pa... A i da vam kažem još nešto, samo izvinite. Kad sam bio mlad kao vi, odem ja u Pariz da slušam suđenje. Tad je bio najbolji advokat Francuske, neki metar René Florian. I odem ja u sudnicu, tužio ga je neko za neku glupost bez veze, klevetu, neku pristup, tako što. I on se pojavljuje s branijacom, nekim klincem, negdje vaših godina. I ga pitaju gospodine novinare, to me setio novinare, gospodine, šer metr, pa zar vama treba advokat, vi ste najbolji advokat u Francuskoj. A onda je on rekao, advokat koji se sam brani, ima vrlo glupog klijenta. To sam teo da vam kažem. Dakle, ako vas budu tužili, nemojte sam. Uvijek. Hvala vam što.